Ja ću kratko da pozdravim plivače, časni otci, dragi rođeni braće i sestre, Bog se javi i sreće vam praznik. Hvala svima što na hrabrosti i odvažnosti ove godine bilo preko 100 momaka i ako se ne verim jedna devojka, njoj i posebno svaka čast koji su plivali u Pirotu. Ovo je 15. jubilarni put, ako je neko zaboravio. 2004. smo počeli na Nišavi, evo sad nekoliko godina već na Kupolištu i hvala Bogu svake godine nam se sve više i više. Da još dugo u zdravlju i veselju plivate, da plivamo i da se radujemo u Pirotu. Hvala vam.